Smiley, da li smo imali zadatak da naslikamo sliku Udaj se za mene ili šta? Učitelju, Mike, zadatak je bio u budućim planovima. Evo mog budućeg plana, oženit ću Dijanu i ona će da rodi dvoje dece, dečaka i devojčicu. Biće kao ja. U redu, Smiley, možemo smatrati da si izvršio svoj zadatak. Iako je slika... Momci, šta ste vi uradili? Moj budući plan je da ukradem Dijanu od Smiley-a kako se ne bi oženio. Dobro, ćao. Dakle, Majo i maskotom, kostimi nisu spremni i ne znam, uskoro ćemo imati takmičenje, šta ćemo bez kostima? Dijana, ne znam šta da radim, smislit ćemo nešto drugo, na primjer, obaći ćemo nešto lijepo otmeno i zalepiti slovo Z. Da, nemamo drugih opcija. Treba nam osoba koja će biti zadužena za kostime i gledajte da sve bude na vrijeme, jer nemam vremena za ovo zaista. Dijana, niko to neće uraditi bolje od tebe. Da, pozajmio sam svoj kostim košarkašima, oni su izgubili glavu i to je to. Ali ipak, maskoto, moramo da pokušamo da nađemo osobu koja bi odgovarala ovom poslu. A ako znate, nekad vas će biti naš pomoćnik. Yeah! Mi možemo. Ko može da zna nešto bolje o tkanini nego bivše navijačice? Biće nam super da brinemo o vašim kostimima. Dobro, zečice, vidimo se u slačionici. Ali prvo ćemo jesti. Okej, devojke, vidimo se u slačionici. Ljalja, kakvu ideju ti imaš? Jano, neznanje je blagoslov, reći ću ti kasnije. Za početak moramo postati asistenti.